imamo zadovoljstvo da smo u domu Radulovića. Naši slušalci će se setiti naših sagovornika, nisu imali prilike da duše da ih vide, ali se sećaju sjajne priče o jednoj sjajnoj generaciji 1986. godište i njima kao onima što reprezentuju tu generaciju sigurno najbolje. Sa nama su Tamara i Filip, sada su Radulović, Tamara je bila Valoka, pričali smo o karijeri svojevremeno, bili ste sjajni studenti kada sam razgovarala sa vama, bili ste na istom fakultetu, prošli ste istu školu. Malo da se podsjetimo toga, Filip, bio si najbolji đak gde god si bio. Dobro, da, jeste. Mislim, đak jedan od najboljih, da. Da, pa da. Dobro, ali đak generacije u Pinkiju, đak generacije u gimnaziji, Pazovačka. Da, nisam bio đak generacije u gimnaziji, bio sam samo jedan od Vukovaca. Samo toliko, da, Tamara, da. Isto jedan od Vukovaca. Takođe, da. Samo. I nastavili ste školovanje na Fakultetu organizacijih nauka u Beogradu. Jeste. To je bilo isto odlično. Pa da, upisali smo oboje Fakultet organizacijnih nauka. Kad smo ga završili, nastavili smo dalje istim putem. Upisali smo master studije. Zajedno smo studirali. Da. Provodili, učili smo zajedno, družili se i eto. Da, moj propust, ja nisam najavila Stefana, ali to je, mislim, očigledno da ste zajedno već koliko godina ste u braku, mislim, da objasnimo odmah tu situaciju. Pa da objasnimo, da, nas dvoje smo dve godine u braku, dve i po godine. Imamo sina Stefana. Koliko imaš ti godine? Ja znam koliko imaš godina, Stefane? Koliko imaš godina? Nema za ovu priliku, neće, ali znam. Da, ima 15 mjeseci, godinu i 3 mjeseca. On će biti prisutan u ovom našem razgovoru, a mi ćemo da govorimo više o profesionalnoj karijeri, a o vaš lični život. Evo, je očigledno to što je jedna godina. Odlično. Ti si sada na fakultetu, odnosno bila si i onda nešto asistent i na završnoj godini i tako dalje, a sada je tvoj status? Da, pa sada mi je status stručni saradnik. Inače, kad sam završila fakultet, nakon upisa master studija, sam postala saradnik u nastavi. Znači, držala sam nastavu u prvoj, trećoj i četvrtoj godini. I naravno profesionalno se usavršavala, a kasnije sam jednostavno promenila sam mentora i onda sam promenila i zvanje, sad sam stručni saradnik. Upisala sam doktorske studije, na drugoj sam godini. Sad držim i nastavu, radim i na projektima našim internim u laboratoriji Branislav Lazarević, laboratorije za informacijne sisteme. Odlično, imat ćeš sigurno neke studenti Stare Pazove. Vjerovatno ih ima, to je popularan fakultet. Filip, tvoja karijera kako je tekla od fakulteta? Nakon što sam završio osnovne studije, zaposlio sam se bio takođe kao saradnik u nastavi na jednom privatnom fakultetu. Međutim, odlučio sam da ipak bolje da nastavim u privredi, tako da sam ubrzo posle godinu dana prešao u privredu i sad sam u privredi već 5 godina. To je dobar primjer prakse, obično se, ne znam, nekako kod nas, nerado se opredeljuju mladi ljudi za privredu. Pa, kako da vam kažem, pod utiskom fakulteta sam nekako rešio bio da pokušam karijeru u tom pravcu da gradim. Međutim, eto, nekako sam shvatio da sam više osoba koja je za privredu, tako da sam brzo prešao. Fakultet organizacijih nauka, uglavnom ljudi znaju da je to vezano za informatiku i za nešto slično. Ja sam u pravu, vaše oblasti su to. Vi ste stručnjaci za šta, na primjer? Stručnjaci za IT tehnologije, za informacijne sisteme, pre svega. Međutim, tu ima i drugih smerova, tipa menadžment i slično, ali mi smo se opredelili za ovaj malo konkretniji. To bez daljnjeg ima široku primjenu. Ti kad si rekao privreda, to je široko. Mislim, sada bez IT tehnologije ne možeš se zamisliti nijedan posao, to je... Da, mnogo je zastupljeno u privredi. Da, da. Ne možemo ni u prodavnicu da odemo, a da se ne uplete u naš život, jel? Interesantno je, naravno da moram da pitam pre svega Tamaru, kako ti usklađuješ svoje obaveze mame, žene domaćice i sve ono što se podrazumeva kada si u braku, sa profesionalnim obavezama i sa doktorskim studijama na kraju. Pa nije lako, moram priznati. Nešto uvek malo trpi. Nije lako zato što moj posao je takav da ja moram posle posla još i da učim za doktorske studije. A treba je da provedem vreme i sa Stefanom i sa Filipom, a da ne pričamo o društvenom životu, o rekreaciji itd. Znači, baš je teško sve uskladiti, ali trudim se. Neću odustati. Kako ti izgleda jedan običan dan? Mislim, radni dan, znači jedan svakodnevni.
dan, kako se organizuješ? Pa sve 200 na sat, jednostavno. Trudim se da Stefanu ugodim maksimalno, da bude zadovoljno dijete. A trudim se i da sebi ugodim isto. Ne želim da trpi ni taj moj život. Znači, volim da odem na jogu, volim da odem s drugaricama na kafu. I onda se Filip i ja tu kombinujemo. Danas ja idem na sport, sutra ti i tako dalje. A onda kad hoćemo zajedno da izađemo, tu su bake, dede da pričuvaju Stefana. On deluje kao zadovoljno i negovano dete, tako da očigledno i uspevate u tome. Da, dobro organizacije. Da, trudim se baš. I bih ponovio to što ona rekla za dan, s tim što vrlo imaš više obaveza poslovnih. Mislim, na poslu si duže nego Tamara. Jesam, duže sam na poslu i imam... Možeš ti njega da pustiš da hoda, neće mu i... Ove... ako hoće. Pa sam će on teti ako bude. Imam više obaveza u smislu da sam više vezan za radno mesto i provodim više vremena na poslu i... Često i putujem, tako da zahteva mobilnost sve vreme tokom čitavog... Da, tokom čitavog dana i radnog vremena koje je da fleksibilno, pretpostavljam. Pa jest. Može se protegne. Da, može. Da. Za vreme praznika se ipak nađete, da li nekako otputujete negde svi troje, da li imate neke aktivnosti, već sada možete s njim nešto svi zajedno. Pa da, išli smo i na more. Išli smo malo i do rodbine koje su dalje, tako da uspevamo. On je prilagodiv prilično, tako da... Trudimo se da ga od malih nogu navikavamo i na promjenu sredine. Da. Dobro. Pošto ste vi bili tako sjajni đaci, odlični đaci i razvijate i dalje svoje karijere i pretpostavljam da vam je u planu da budete profesionalno najbolje moguće i da planirate nešto da radite i dalje. Da li imate nešto konkretno u planu ili je to ovako kratkoročno, pa kako bude recimo na fakultetu ili kako bude već na poslu? Pa prosto ne znam, ja se nekako prepustim pa kako me put odnese, ali za sad volim svoj posao. Volim zato što sam tu doživjela tako neke sitnije uspehe koji su mi mnogo značili, koji će mi uvijek ostati u sećanju. Neke moje male ponose, eto, tako bih to nazvala. Dobro, i dobro se snalaziš vjerojatno u radu sa studentima, pošto si na to usmjerena između ostalih. Nadam se da se dobro snalazim, da. Po njihovim osmisima rekla bih da. I po tome što mi se uvijek rado jave i popričaju sa mnom, rekla bih da sam im se dopala. Da li ti, Filipe, mislim, nemate nikakav osjećaj da vam nešto je uskraćeno i tako, pošto ste porodični, vaša generacija, još mnogo njih je posvećeno samo, recimo, poslu ili samo zabavi i tako dalje? Takva je situacija, da. Kod nas mladi se malo kasnije odlučuju za... I malo se teže samostaljuju, što je iz objektivnih razloga, a nekad i iz ličnih. Jeste, da. Ali jednostavno ne osjećam da mi ništa fali. Sve što imam tu je i to mi ispunjava i onda mi ne vidim da nešto što sam imao možda pre da mi je to sad fali. Mislim da sam nadomestio to sa njim i sa Tamarom. To je lepo rečeno. A oko budućnosti je to nekog plana, pošto ste vrhunski u tome čime se bavite. Da li vam je, ti si rekla da ti se za sada dopada posao kojim se baviš, pretpostavljam i ti imaš mogućnost i da menjaš posao ako ti se ne dopada, da je to sad to. I ne razmišljate o nekom drugom mestu, ni za život, ni za rad. Vezani ste za Beograd bili fakultetom, mislim tamo ste studirali. Ti dalje putuješ u Beograd, to je tako povremeno. Da li je recimo i Stara Pazova vaše neko trajno opredeljenje i zbog deteta, zbog školovanja, zbog mogućnosti raznih? Pa, kao što... Koje možda ima ili nema u Staroj Pazovi. Stara Pazova je jedno vrlo dobro mesto, kao što znate, i onda naš teo život je ovde, i porodica, i prijatelji, i mi smo se ovde, i mi smo ovde i stan kupili, i rešili smo da ovde živimo, i trenutno smo zadovoljni, trenutno nemamo planova ni da idemo ni u Beograd da živimo, ni u Novi Sad, ni u inostranstvo. Možda će se to nekad promeniti, ali trenutno smo zadovoljni. Da. Odličan ispo. Dobro, dopunjava nas. Kako misliš, šta bi želela, osim ovoga što si sad zadovoljna, šta bi želela u budućnosti? Profesionalno. Profesionalno pre svega.
Pa, mislim, jednostavno želim da budem zadovoljna svojim poslom, da ustajem nasmejana kad idem na posao. E sad, da li će me ovo držati još dugo ili neće, ne znam. Ali sam ja uvek raspoložena i da promenim posao ukoliko smatram da bi me to učinilo srećnim. Nemam... ne znam kako bih rekla, ovo me stvarno za sada ispunjava. E sad, mene ispunjava i nešto konkretnije poput Filipovog posla, zato što se tu možda rezultati jasniji. E sad, znači ako u nekom trenutku života poželim, ja ću sigurno menjati posao onda. Ali za sad su planovi ovakvi kakvi jesu. Završim doktorske studije, pa ću da vidim dalje. A privatno? Pa privatno bih htjela da uvećam ovo naše bogatstvo koje sad imamo, pa sad... Nadam se tome. Dobro, Filipe, ti? Ja bih voleo da u oblasti u kojoj se bavim ostavim neki dublji trag, da nešto, dam neki svoj doprinos, da napravim nešto što može da pomeri našu profesiju. Makar taj mali neki doprinos koji će ostati samo moje. Eto, to bih voleo da bude neki krajnji cilj moje profesionalne karijere. To znači da bi htjela da se baviš i naučno-istraživačkim radom? Ne mislim samo naučno-istraživačkim, jednostavno da stvorim nešto što je korisno za privredu, a da bude moje i da po tome budem prepoznatljiv. Neka inovacija. I neka inovacija, da. Dobro. Da. A ima ništa konkretno oko toga ili to je sad ovako? To bih volio jednog dana da to bude krajnji cilj. Time bih rekao da sam zadovoljan sa svojom karijerom. Poželimo vam da se ispuni to što ste poželjeli. I ponosa bi, mnogo vam hvala što ste nas primili u svom okoličnom okruženju i što smo malo omeli porodičnu idilu. I hvala Stefanu što je bio tako strpljiv. Trudim hvala se. Hvala vama. Evo. Bravo. Poljubac. Ajde, poljubac. Poljubac.